Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, sigurno sam da ćete se složiti sa mnom kad kažem da najbolje je piti sok od ceđene pomoranđe, a za vruće dane predivno je. Ajmo da iscedimo pomoranđu. Iscedili smo sok iz naranđe. I šta mislite, ovo je smeće? Ni slučajno. Ovo ću da pripremim i da spremim odličnu poslasticu. Nema šanse da se zaustavite kad budete probali. Sve što je ostalo od pulpe ja ću da uklonim, da ne bi nama poslije gorčilo i da bi nama lepše izgledalo. Jer nama treba ovako čista korica. Sljedeći korak je da posjećemo naše korice. Ne puni centimetar debljine. Tako, sasvim će biti dovoljno. Ili po želji, po vašem ukusu. Pripremljene korice stavljamo u posudu, u šerpu i da nalijemo vode. Voda samo da pokrije korice. Sasvim dovoljno. Kad voda provri, korica naša provri, onda stišemo vatru i na lakoj vatri, umjereno jakoj vatri, kuvamo 30 minuta. Pola sata je prošlo, vadimo korice. Tako. Pogledajte kako je lijepo. Znate kakva božanstvena aroma pliva po kuhinji? A šta će biti na kraju? Onda milina. A sad počinje drugi korak. A drugi korak je da napravimo sirup i da skuvamo naše korice u sirupu. Hoćemo li? Sipamo jedno 300 do 400 grama vode i sipamo 300 do 320 grama šećera. I nekaj to provri. Počinje da vri sirup i onda sad počinje naš drugi korak, a to je kuvanje korice od naranđe u sirupu. I da vam ispričam životnu istoriju povezanu sa ovim koricama od naranđe. Kad sam radila u Afganistanu, kod nas u regionu, u istočnom regionu, u Dželalabadu, nismo mogli da nabavimo naranđe i donosili smo to iz Kabula. Ja sam napravila ovakvu poslasticu. Narod se oduševio. Interesantno, poslije počeli sa celog Afganistana, svi koji dolaze u posjetu Dželalabadu, svi su počeli da mi donose korice, jer su saznali da može da se koriste i sušene korice. Ja sad ne odlazim od šporeta, zato što ponekad moram da promešam da ne bi nama zagorelo. Zato imam vremena da vam ispričam. A jednom kolega dolazi sa odmora, a išao preko Dubaja. A u Dubaju u bilo kom supermarketu ima sekcije za voće i povrće i oni tamo cede naranđu. Dobijete svježe ceđeni sok. I on kaže, ne treba mi sok, daj mi korice. Svi u njega gledaju, pa to je otpad. On kaže, ne, naša Ravza zna šta će da radi sa time. Mogu da zamislim kako su u njega gledali carinice, pasoška kontrola, ekipa aviona i poslije na dolasku u Kabul i tako dalje i poslije naše službe bezbednosti. Šta ti nosiš, otpad? Nije otpad, Ravza zna šta da radi sa time. Kolege iz Afganistana, pozdrav svima. I ovako u sirupu isto ćemo da stavimo tajmer i to će da se kuva pola sata, 30 minuta. Prvo smo otkuvali u čistoj vodi naše korice od naranđa. Drugo, mi smo ih otkuvali u sirupu. Sad završavamo. Treba nešto da uradimo. Šta ćemo prvo? Da uključimo rernu na 100 stepeni. Zato što moramo malo da prosušimo naše korice.
Drugo, šta ćemo da uradimo? Da izvadimo sve naše korice iz sirupa i stavit ćemo ih na papir da se odsede od sirupa. Dajte koricama malko da se prohlade i malko da se odsede od sirupa, jer sljedeći korak je da ih uvaljamo u šećer. Naše lijepe korice od naranđe uzimamo pomalko, uvaljamo ih ovako u šećer i u jednom sloju da rasporedimo po pekarskom papiru na neki pleh. Dragi moje, evo tako sam spakovala sve u jednom sloju. Malko sam obasula s šećerom korice otkuvane u sirupu i sad će to da ide na sušanje u rernu. 100 stepeni. Trenutno ćemo da počnemo od 1 sat. Ako bude bilo potrebno, bit će i do 2 sata. Provjeravat ćemo, sve detalje ću da objasnim. Dragi moji, u toku sušanja ne zaboravljamo s vremena na vreme da okrenemo ovako, da promešamo naše korice. I opet će da ih poravnimo po papiru. Dragi moji, stvarno u kućnim uslovima na mojoj rerni meni je trebalo 2 sata da osušimo korice od naranđe. Ali ja mislim da su već gotove i sad ćemo da vidimo, da pokažemo. I eto ih. Oj, pogledajte kakve su. Jednom sam dobila kompliment, kao iz radnje. A sve je to spremljeno kod kuće. Eto, prvo, na što bih ja voljela da obratim vašu pažnju. Vidite kakva tekstura i kad vi budete uzeli to u ruke, vama treba to da bude kao suva kajsija. Kao suva kajsija. Narode, moramo da završimo s njim, inače ja ću sve da pojedem. Ovo nema šanse da se zaustaviš, a? Interesantno, narode, šta sam ja danas dobila? Od 7 komada pomoranđe veličinom sa moju pesnicu. Ja sam dobila pola kila poslastice. Ja sam dobila 700 ml svježe ceđenog soka od naranđe i svratite na moj kanal. Ja sam vama pokazivala kako ja spremam na ruski način slatko od jabuka za 5 minuta. A za to, sjećate se, ja sam koristila sok i koricu od naranđa. A sad ja imam gotovi sirup. Dobila sam tačno 200 grama. Taman što mi treba za jedno par kilogram jabuka, a meni više ne treba. Stvarno mi je zauzelo 2 sata 10 minuta na mojoj rerni. Ako imate kod kuće sušionicu, uređaj za sušenje voća i povrća, onda koristite to. Možda će vama biti brže. Air fryer, ako imate, koristite to. Ako koristite rernu, onda i vidite da se zadržava sušenje, onda privadite korice na svježi papir, a stare izbacite. Ali glavno pravilo je da se lijepo odsedi poslije kuvanja u sirupu korice pomoranđa. Jako lijepo. Mogu da probam. Hvala vam lijepo. Jako lijepo. Još jedan važni detalj na koji treba da se obrati pažnja jeste da mi treba da osušimo, da dobijemo koricu kao da je ona suva kajsija, po teksturi kao da je suva kajsija. Sa druge strane, ne smijemo da presušimo korice, zato što to će biti kao tvrda bombonice ili zalice i ko će da ih pojede, a ovako, i pojeo. Današnja epizoda je jasna demonstracija mog principa koji glasi da u kuhinji nema otpada. 7 puta razmislite šta ćete da bacite,
a šta možete da iskoristite. I onda u smeće ide samo otpad, stvarno što ne možete da koristite. Tako da korice od pomoranđe nikakav otpad nije. Ako ste ih skuvali u sirup nikakav otpad nije. A sok, to je glavno. Ovako spremljene korice od naranđe ili limuna ili lajma, bilo kog citrusnog voća, mogu da se čuvaju u jako lepo zatvorenoj kutiji, hermetičko poklopljenoj kutiji, kontejneru nekom, do mjesec dana. Pa mi javite u komentarima da li će to da izdrže do mjesec dana. Nema šanse, nema šanse. Danas smo spremili korice od naranđe, a vi možete da koristite korice bilo kojeg citrusnog voća i javite mi u komentarima ako ste spremili to, kako se vama dopala, šta su rekli vaše ukućane i gosti i koliko je to izdržalo. Ako ima nekih drugih praktičnih savjeta, bit ću vama zahvalna.